Da, nekom ispala je. Hajde, ona samo gubi. Samo da ga slikam. Slikajte ga. Dobro, dobro. Gledaj tamo. Ti si maskota današnjeg dana. Gledaj. Bravo. Neće petko.
5 miliona. Izvinite, ne, jedan od 120. 117. 120. 117. Znači 2 od 7. 25. Kavaljar tu stane, a sad niš. Podviže nas. Imate drvo tu. Rukohvat. Idemo. Vidi džubre. Vidi džubre. Jo, Srbijo. E, Pećo, popoći se na vrh, e. Sad si na vrhu, e. Osvojio si vrh. Ko rekao da nema blata više? Neko se obradovao. Da nema više blata. Sofija, nemoj ponovo. Daj.
Idemo sad u drugu. Medo! Ja sam ih hoštao.
Ti mogu da se peru. Samo ti. Pa biće. A neće tako puno. Ja, ali ćemo, treba se... Opa, može. Jao. Ja za vas ne razvojam. Nisam mogao. I tebe sad ćeš nam pričati. Bravo. A treba da nasmode glas, ne? Da ja sam. Samo nju danas pijem. Jao, hvala. To je prve stvari. Pa nije, ja sam še.